Poznati roker se oglasio, grupa Riblja čorba je trebalo da peva u Nišu 30. decembra, međutim zbog lošeg zdravstvenog stanja frontmena Bore Đorđevića otkazali su nastup. Tada su u saopštenju naveli da su nastup otkazali zbog lošeg zdravstvenog stanja frontmena ove grupe. Sve je okej, imao sam neprijatno zapaljenje pluća kao i mnogo ljudi u celom regionu. Nezgodno je što nismo mogli da sviramo u Nišu i Boru za novu godinu, pa s ovom prilikom zahvaljujem kolegama koje su uskočile grupi Van Gogh i Sergiju Četkoviću, rekao i on, pa dodao kakvi su im dalji planovi. Razloga za uzbunu nema, preskočit ćemo za svaki slučaj 9. januar, dan Republike Srpske, što mi je posebno krivo. Počet ćemo u februaru u Trnavi, u Slovačkoj, pa ćemo nastaviti u Sloveniji, u martu imamo zakazan nastup u Brežicama, a onda 22. aprila u Ljubljani, zaključio je Đorđević.